Tadija, sedi lepo. Daj da se ruča. Bravo, sine, bravo. Tako sam ja iz prve uvek polagao. Na vreme. Osnovi pravilne ishrane su, zapamtite to dobro, jeli? Danas zeleno, sutra crveno, preko sutra, jeli, žuto. Što više povrća, što više povrća. Grašak, paradajz, paprike, krastavci, jeli, za svaki obrok. A njemu guska. Jel on to meni? Sine, tata prvo sipa garnirunga, posle meso. Prvo sebi iseko meso. Daj vino. Sin mi je položio ispit zrelosti i to treba da se zalije. Petre, bokal u šake i u podrum. I ti ćeš popiti prvu čašu. Sine, požuri. Treba da idemo kod dede u bolnicu u posetu. Nek se i on malo obraduje. Slušaj, javljao se Bataraka iz Beograda. Nemoj. Pa da, opet ona stvar o našem prelasku u Beograd. Razmislit ćemo, ja kako. Samo svaki pametan čovjek živi u manjem mestu. To je zdravije. U Beogradu si studenti, a to je najvažnije. A zašto je to najvažnije? Pa zato što su oni jedini koji mogu da izmene nešto ako se pobune. A pobunit će se sigurno, prekipelo im je. Pa to ona misli u Francuskoj. U Francuskoj, i o Nemačkoj. A što je pomenula Beograd? Nije ona pomenula Beograd, ja sam pomenula Beograd. Kažem ti o Bataraki. Bilo bi zgodno, a i zbog Pericinih studija.